Ponuda na Obrenovačkoj pijaci po pravilu najveća vikendom. Pijaca je, čini se, sve snabdevenija, a cene, tvrde trgovci, nepromenjene u odnosu na prošlu sezonu. 25 mladi luk, salata 40-30, zelje 25-20, blitva 20, spanac 120, rotkvice 40. Tezge su pune svežeg povrća, uglavnom obrenovačkih proizvođača. Šargarepa je 100 dinara, tikvice 200, a mladi krompir 220. Vaša proizvodnja? Jeste samo malo to dijete. Nekad je to bilo više, a sad je sve to džabe. Ne može da se proda. Narod ne jede ko što je jeo. Sirotinja, i ko kupuje sirotinja i ono što prodaje, sve to se poklapa jedno s drugim. Sa prvim prolećnim danima sve je više trgovaca, a što je konkurencija veća, to su cene niže. Ipak čini se nedovoljno niske da bi građani mogli da pazare sve što im je neophodno. Skupo. U stvari nije skupo, nego male penzije se evo. Mala su primanja, to je tačno, ali nije skupo. Neka ljudi drže svoju cenu, ko ima neka kupi. Cene penzionerima ne odgovaraju. I šta vi kupujete vikendom? Vikendom sve što mi treba za celu nedelju. Sve, znači povrće, sir, kajmak, mleko i tako to. Sve. Šta to znači? Koliko potrošite? Pa potrošim 5000. Prema trošku nije su visoke cene, a prema parama jesu visoke cene. Nema para. Od njive do tezge dugačak je put, tvrde poljoprivredni proizvođači. Neophodno je mnogo da se uloži i novca i rada da bi gotov proizvod došao do tezge. Ali ništa nije teško kada roba ima kome da se proda. Kako ide prodaja? Pa onako, malo je bolje nego zimus. Šta to znači? Pa više para sad ima nego zimus. Koliko ste prodali od jutros? Pa nisam pazario ni za rakiju i za doručak. Da ti kažem pošteno. Koliko dnevno možete da zaradite? 5-6.000, 10, kakad, zavisno. I kada bi svaki dan bio ovakav, možda bi poljoprivredna proizvodnja bila isplativa delatnost. Međutim, nije svaki dan vikend, a i potrošači, nažalost, sve češće kupuju robu na komad.